Danilo, tražili smo neko mesto gde da pravimo intervju, onda si ti ugledao ovu konstrukciju i rekao si to ima nekakve veze s mojom poezijom. Kakvu tu vezu nalaziš? Pa ne znam, ovi šiljci su me podsjetili na nešto što se tako oštro i preteće širi u svim pravcima, a moja je ideja nešto što može negde da implicira neku eksploziju koja nosi sa sobom neku smrtonosnost, a meni je ideja za ime zbirke za šapneli bila u suštini eksplozija u jeziku koje smo mi postali zapravo svesni možda negde u 20. veku i sada u 21. mi živimo određene posledice tih šapnela iz jezika koje nas pogađaju i raznose nas na sve strane u smislu toga da mi se čini da smo prosto prinuđeni u ovom trenutku da se suočimo sa tom eksplozijom u jeziku u smislu našeg poverenja da jezik može da nam pomogne da opišemo svet, da opišemo čoveka, da opišemo njegov unutrašnji život i to su sve neke zablude koje se možda mogu pripisati i književnosti 19. prve polovine 20. veka. Međutim, ne, zapravo u prvoj polovini 20. veka se događa sa avangardnim i sa tim savremenim i modernim pokretima i u teoriji, i u lingvistici, i na polju književnosti, i šire umetnosti, prosto ono što ja negde u ovoj knjizi pokušavam da opišem kroz tu eksploziju koja se kao atomska bomba, jer 20. vek je period atomskog... Pa da pokažeš malo koju sliku, jer je veoma... Zato, ovo je zapravo... Ova fotografija atomske pečurke se nalazi u ovoj knjizi umesto naslova drugog i centralnog poglavlja moje zbirke. Jer upravo taj najveći deo, drugi ciklus u toj zbirci i govori o toj eksploziji, o tome kako je jezik sa svim našim poverenjem i sa svom našom nadom da će on biti za nas jednostavno dovoljan za međusobno funkcionisanje i za shvatanje sveta i stvarnosti, otišao nepovratno u jednoj velikoj eksploziji. I nije slučajno, mislim, ni ta baš atomska pečurka, jer mislim da je i to, da je atomska bomba kojom se završio negde Drugi svetski rat zapravo napravila toliko jedno monstruozno uništavanje, donala toliko užasavajuće smrti i razaranja, da se meni čini da je to bio jedan istorijski događaj koji se prosto, ono što se kaže narodski, rečima ne može opisati. Iako u tom trenutku prosto shvatamo da postoje stvari koje se jezikom ne mogu opisati, koje su toliko strašne, koje prevazilaze po svojoj monstruoznosti jezik, onda moramo da se zapitamo šta je jezik, kako ga koristimo, da li nešto treba menjati, da li se treba drugačije odnositi prema njemu. A i čitava konstrukcija tvoje zbirke je veoma dinamična kao ova struktura gde sedimo. Nije samo ta atomska bomba, nego i kompozicija pesmi. Možeš malo da pokažeš? U suštini negde ja sam teo sam prvim ciklusom pesama koji se sastoji iz jednog po meni veoma klasičnog, tradicionalnog pesničkog formata, to su 4 katrena, da se na neki način obratim nekoj vrsti pesničke tradicije i istorije poezije. Međutim, u nju sam hteo da ugradim ove tačke koje se ovde mogu naći, koje na neki način treba da iniciraju diktat po kome čitalac mora da čita ove pesme. Zbog toga što... Ti mu ne pustiš, ne dozvoliš da diše slobodno. Tako je, kao što mu ni jezik zapravo ne dozvoljava, jer svaki govornik je, mislim, ono što kažu, jezik je granica sveta. Svaki korisnik nekog jezika, svako ljudsko biće može da se raširi onoliko koliko, može da stekne toliko široku perspektivu u svetu koliko je njegov jezik širok. Što je opseg njegovog jezika koji koristi uži, njemu to više stvari u svetu izmiče u smislu značenja i ostaje za njega nespoznatljiv. Tako da sam ja ovde ovim tačkama hteo da uspostavim tu jednu vrstu diktature moje, autorske, nad ritmom, nad tokom i posledično nad čitaočevim užitkom i doživljajem tih pesama, što mislim da se negde može odnositi na jedan poetski stav prema tradiciji, u smislu da je tradicija, ako se ne odnosimo konstruktivno prema njoj i ako je ne shvatamo kao jedan rezervoar iz koga treba da crpimo neke savete i materijale
koje ćemo potom ponovo koristiti, mislim da ona može da bude veoma pogubna, da ona zapravo može da bude neka vrsta diktature koju ne bi trebalo da se robuje, jer tradicija shvaćena dogmatski ostaje samo mrtvo slovo na papiru, što je opet još jedna veoma zgodna fraza u kontekstu ove moje zbirke. A forma tvojih pesama se onda tokom zbirke promijeni. Zašto si odlučio onda da nekako kao nekakvu eksploziju možda isto da razbiješ ovu tradicionalnu formu? Jeste, onda sam u drugom ciklusu, pesme izgledaju, to jest grafički su poređene tako da su ove sa leve strane poređene uz levu marginu, na desnu i uz desnu marginu, što bi negde trebalo da stvara, ja se nadam, vizualni utisak da su ovi stihovi zapravo postaju ti šapnelji o kojima ja govorim, koji se iz tog nekog centralnog dela šire na sve strane u ovoj zbirci i one treba na neki način simbolički da predstavljaju tu vrstu eksplozije. Svi ti stihovi u tom drugom ciklusu, koji definitivno jeste centralni, kao što sam rekao, su veoma kratki, često su eliptični, uglavnom su fragmentarni, neka čvršća semantička povezanost ne postoji na više od 2 do 3, 4 eventualno stiha, čime sam negde hteo da zapravo na tom pesničkom planu probam da objasnim kako vidim tu eksploziju u jeziku, to je šta je to što se dogodilo zapravo sa tim jezikom i zbog čega on više ne funkcioniše, a to zapravo jeste ta uronjenost u jezik sa jedne strane, drugo ta jedna vrsta, što mi kažemo, višeglasja, u smislu da smo toliko sada bombardovani izvorima jezika, rečima, rečenicama, frazama, kako da kažem, nekim jezičkim konstrukcijama koje su potpuno postale istrošene, u smislu ispražnjene od svog značenja, nemaju više nikakav sadržaj, više nikakvu poruku ne mogu da prenesu, da onda nekako taj drugi ciklus proba da u ovoj pesničkoj formi pokaže šta sam mislio po tom eksplozijom jezika. I ti u nekoj pesmi kažeš, nemam šta da kažem pod kapom nebeskom, ali to ne trebamo da shvaćamo kao baš ti. Ne, definitivno, ja sam se trudio kroz ovu zbirku da i promenom roda iz koga pišem i promenom lica iz koga pišem, da se što više nekako probam čitaocu da apstrahujem sebe kao autora u smislu nekog značajnog za interpretaciju ovih pesama. A mislim, takve neke stvari koje sam pisao su zaista potpuno tu u jednom ironijskom ključu, to jest one znače upravo suprotno od onoga što ja mislim da se događa sada u stvarnosti i to je, ja mislim, ta jedna... Mislim da je to jedna od najređih stvari koje možemo da čujemo od savremenog čoveka, to je da nema o nečemu ništa da kaže sa društvenim mrežama, sa ovolikim medijima, sa tolikim pristupom informacija, svi imamo šta da kažemo i svi imamo svojih 5 minuta. I više počinjemo da bagatelišemo mogućnost da iskažemo svoje mišljenje, da iskažemo svoj stav i da iskažemo sebe. Iako se možda prva dva dijela tvoje zbirke nanose više na tradiciju i avantgardizma i 20. veka, ovim dinamičnim kompozicijama, ti si rekao što tražiš i gde je suvremeno mjesto jezika, a to si nakazao u posljednjem dijelu zbirke gdje si ti pesmu u stvari stavio u poziciju fusnote. Zašto? Da, pa sad ja ne znam da li, mislim, u Srbiji se često koristi taj izraz metak koji je opaljen u vazduh, pre ili kasnije će morati da padne na zemlju. I u tom smislu, ako nastavimo da pratimo sad tu moju ideju koja stoji iza naslova zbirke Šapneli, shvatamo da ti šapneli koji su sada lansirani kroz vazduh, koji su lansirani u ljude, gde mi osjećamo prosto detonaciju te eksplozije u jeziku, kakvi god da su, u jednom trenutku moraju da padnu. I oni kada budu pali, a mislim da je 21. vek i vreme u kome sada živimo je period toga, dolazi do jednog stvaranja taloga, sedimentacije tog jezika, gde u jeziku postaje veoma tesno, jer postaje velika gužva od misli, od rečenica, od ispoljavanja svojih stavova. I to mislim da danas možemo zaista, opet se vraćamo na to da vidimo na tim društvenim mrežama, gde smo mi non stop uključeni u mail, u Facebook, u Instagram, gde se ne događa ništa drugo osim što smo mi izloženi nekom jeziku, to jest
izloženi smo nekom tekstu. Da li je to slovni tekst, da li je to audio tekst, da li je to vizualni tekst, ali mi zapravo smo nekako u toj sedimentaciji sada gde se jezik i potreba za tim nekim potpuno neinventivnim, refleksnim, zlonamernim, frazeološkim odnosom prema jeziku i samim jezikom ne stvara ništa novo. To je samo, mislim da se dodatno degradira jezik. I zato mislim da je negde neophodno da stanemo i razmislimo o tome gde smo stigli sada sa jezikom. Šta je to što on može nama da ponudi, šta je to što on može da unapredi, koje su njegove opasnosti. Mislim, George Orwell je lepo rekao za fraze da su one jedna od najopasnijih stvari na svetu u ideološkom smislu zbog toga što oni vrše razmišljanje umesto čoveka. I tako da kada mi svaki put kada čujemo neku parolu koja poziva na neku mržnju, netrpeljivost, ubistvo, nasilje ili bilo šta slično, shvatamo da je to zapravo jezik koji govori umesto nas. To nismo mi. To su neke naplavine i naslage jezika koje smo mi pokupili neznano kada i neznano gde. Ali one izlaze iz nas i mi zapravo u jednoj velikoj zabludi verujemo da smo to mi koji govorimo, zapravo jezik govori nas. A nisu sve te neke eksplozije i šrapneli samo u jeziku. Baš jučer smo došao si u okviru ovog projekta Odisejevo zatočište u čudno vreme korone, a i neke političke represije. Baš jučer smo bili na protestima, a dolaziš iz Beograda gde je situacija još gora. Mislim, tamo su stvarno tukli pendrecima i tako. Nisu to samo riječi. Ne tuče se i te opasnost je i fizička. Apsolutno, ali zato što ja mislim da je naša društvena realnost neraskidivo povezana sa jezikom, načinom na koji se jezik plasira u toj našoj društvenoj realnosti. I to je ono što je zapravo najopasnije, može da se vidi u govoru naših sada savremenih političara, koji ponavljaju te neke svoje fraze, te neke svoje parole, te neke svoje pozive na neke borbe protiv nekih imaginarnih neprijatelja i tako dalje, a vidimo da zapravo u njima nema nikakve suštine. Da to što oni nama poručuju ne znači ništa, s jedne strane, a s druge strane najstrašnije u tome je što od tih njihovih nikakvih, praznih, antisemantičkih reči, bukvalno, zavisi naša budućnost i naša stvarnost. I onda je naravno da će da se celo to kolo pogrešne upotrebe i zloupotrebe jezika preli na društvenu realnost i da će se onda dogoditi protesti na kojima će se ljudi prosto izliti svoj bunt i svoje nezadovoljstvo na ulice. Ono što je zanimljivo i što se veoma lako da primetiti da postoji jako puno dodirnih tačaka i sa protestima u Beogradu i protestima u Ljubljani. Jedina je razlika, nažalost, u toj vrsti surovosti koja naša policija pokazala u suzbijanju tih protesta. Poletiš još nekud u okviru Justice Sheltera ili će karantina to sad da zaustavi za neko vreme? Da li ću ja? Da. Ti, mislim, jer nije samo Ljubljana i Srbija. Da, pa trebalo bi da idem u Maribor u ponedeljak i da tamo takođe predstavljam svoju poeziju, da se upoznam sa tim gradom jer nikad nisam bio, mislim, ovo je moj prvi put da sam došao u Sloveniju. A polaziš i u Grčku i na Hrvatsku? Mislim da je tamo zbog situacije sa koronom sve otkazano. Tako da je ova godina i ova činjenica da smo uopšte uspeli da dođemo u Ljubljanu zaista fascinantno. Vidjet ćemo šta će biti. Hvala ti. Hvala vama.